ponovo nauči da gledate srce. Dozvolite da vas Mali princ u novoj animiranoj verziji čuvene novele u režiji za Oscara nominovanog Marka Osborna upozna sa svojim beskonačnim univerzumom. Mali princ emituje i u našim bioskopima. A ovoga jutra moji gosti su Anđela Džaferović, Aleksa Radujko i Jelena Tomašević, koji su glavnim junacima pozajmili glasove. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Kako ste? Se osjećate sada kao veliki glumci? Nije to lak posao, to što ste radili vas dvoje, jel da? Odnosno vas troje, ali vas dvoje ste mali još uvijek za tako nešto, a kažu da ste fantastični bili. Pa nije bilo lako, ali nije bilo ni teško. Uopšte. Nije, ja da. Barem to za mene. Ja sam od uvek očekivala ovako, čekala sam tako da se desi ta jedna prilika i uvek sam bila spremna za nju. Dobro, kako ste uopšte, evo ti, kako si došla na audiciju, kako su te zvali? Kome si ti pozajmila za glas? Devojčici. Ja sam se prijavila preko školice glume, onda su me oni zvali i tako sam krug po krug. Dobro, i rekli su ti šta? Zdravo, hoćeš li da pozajmiš glas tom i tom, ajde dođi da probaš. I ti si razmišljala i rekla, pa to mi ne zvuči uopšte teško. Da, poslala sam snimak i to baš onako u 10 sati uveče nisam ni bila nekako raspoložena uopšte. Samo sam poslala i eto, tako slučajno se dogodilo. Koliko si danas snimala? Kako to izgleda? Dođeš u neki studio, gledaš taj crtani, držiš neke slušalice, da, jel? Da, da, mikrofon je ispred tebe, čitaš tekst i polako radiš, snimaš i dok stigneš. Dobro, a koliko je to bilo dana? Koliko ti je trebalo vremena? 5 dana po 3 sata. Toliko? A Aleksa, ti kao mali princ si imao najviše posla, jel da? Ne, ja sam imao prilično, ne znam, 2 dana sam snimao po 2 sata. Samo? Samo. Pa kako, jesi ti bio baš toliko dobar, jel da? Pa ne, zato što nisam imala baš puno teksta. Više imala Jelena nego ja. Pa, to je... A si bio sam, jel tako? Ti si sam u tom tonskom studiju 2 sata. Ne, sa u jednoj sobici maloj. Dobro. Čitam tekst, onda govorim, pa Nikola vidi da li je dobro. Dobro. I Nikola je uglavnom govorio da je dobro, jel da? Pa da. E, dobra, ali da li si ti prvo gledao film, ceo, pa onda su ti objasnili o čemu se radi? Znam da dosta i čitaš, verovatno si i čitao ovu knjigu, je li tako? Pa da, sad sam krenula. Dobro, i onda si gledao, jesi gledao film pre nego što si krenuo da ga sinhronizuješ? Ne. Nego? Nego si ušao i znao si o čemu je reč, objasnili su ti roditelji, je li tako? A ne, a mi kada smo sinhronizirali taj film, dobro, glumci su išli na tu predpremijeru i gledali smo film. I je li ti se dopalo? Da. Šta si rekao za sebe? Ovo sam, ovo ovde sam bio super, jel da? Ili ovde nešto baš nije bilo sve kako treba? Jesi bio nekako kritičan prema sebi? Ma ne, bilo je dobro, ali je moglo još bolje. Moglo je bolje, jel da? Da? Ma ne, veruj mi da nije moglo bolje. Da je fenomenalno. Moglo je, a? Da. E, dobro, ali Jelena, u celoj toj ekipi verujem da je bilo veoma interesantno raditi, sarađivati. Mali princ stvarno se vraća nekako u detinjstvo. A jeste, ja sam čitala u osnovnoj školi, ali ništa nisam razumela. I onda kasnije sam pročitala opet u gimnaziji i tek tad sam shvatila da uopšte nije knjiga za tako malu decu. Tako znači, je, ipak treba da se shvati, to je ipak filozofsko delo. Ali je bilo beskonačno zanimljivo. Nikola Bulatović, koji je reditelj sinhronizacije, me polako uvodio i kada smo uradili... Jesi radila ti nekad do sada? Nikada. Nikada. On me je samo pozvao i pitao da li želiš. Ja sam rekla, dobro, probaću. Ja to ne znam da li znam. I uradila sam voice test i onda me je zvao da mi kaže da sam prošla casting. I skakala sam od sreće. To je, radit ću, ne znam ni da li ću umeti, ali sam zaista Ali nije jednostavno, čak nije. I veliki, baš odlični glumci kažu da je drže to potpuno nešto drugo. Drže se slušalice, da, na ušima i slušamo originalnu verziju i čitamo tekst. I onda moramo u istom maniru, u istom stilu da ponovimo taj tekst, ali na srpsko. Da, da. I onda to nije ni malo jednostavno, ali kako da kažem, kad sam videla kako su se oni snašli, bila ti vidiš koliko je za njih ovo lako bilo. Da, oni su, pa da, ali zašto oni to imaju prirodno u sebi, nekako iskonski, a zapravo je crtani o tome. Da svi, nije problem što odrastamo, nego problem je što zaboravljamo
da smo bili deca i da zadržimo tu detinjastu neku radost i tu iskonsku želju za životom i za radošću. Tako da oni to imaju prirodno u sebi, zato su tako lako odrađeni. Da, i mi nekako što si stariji, što više rasteš, sve više i problema oko tebe. I onda zaboraviš da se raduješ nekim malim sitnim stvarima. Ali upravo ovde ima jedna divna rečenica, kaže, samo se srcem dobro vidi, a prava suština nije vidljiva golim okom. I to je zapravo poenta filma, da ne zaboravimo da odrastemo, ali da ne zaboravimo da vidimo srce. Kako vaspitavati dete danas? Verujem da si vodila ćerku da gleda film. Jesam, da. I šta je to što si rekla? Moraš da u ovom filmu šta primetiš? Pa njoj se dopao Mali princ. Pa da, pa mislim. Jel ga je upoznala? Da, pa nije ga upoznala, ali dopao je se Mali princ i dopale su se boje, slike. Mnogo je lepo urađen crtani film i ne može ona da shvati tu pravu suštinu, mnogo je mala, ali ne mogu sad ni da joj objasnim šta je prava suština. Ona je to gledala nekim svojim... Tako je, da, ima neku svoju percepciju. Pa da, ali kada si odgledao film, Aleksa, šta je to što je tebi bio zaključak? Pa, kada odrastamo, da moramo da smo još uvek deca. Da nikad nismo stari, nego da smo još uvek deca. Pa jeste, da. Jel ti sada krenuo si u školu, imaš mnogo obaveza, mnogo ti je teže nego što je to bilo ranije, jel da? Da. I kako stižeš? Videla sam te u reklami jedne, pa sam te videla u jednoj seriji, pa sada si sinhronizovao ovaj film, pa ideš u školu i dobar si đak, jel tako? Da. Jesi? Da. Dobro, okej. Pa treniraš fudbal? Da. Šta još? Ideš na engleski? Da. Pa koliko je to obaveza koje ti moraš da stigneš tokom dana da završiš? A da i dalje budeš dete? Pa ne znam, to je mnogo obaveza. Ja nekad nešto propustim, nekad nešto stignem sve. A jel se družiš sa drugarima? Pa družim se. Jel za to imaš najviše ili najmanje vremena? Pa u školi imam najviše, a ovako... Kad tad vikend stignemo, onda se družimo. Dobro, a ti, Anđela, koji si ti razred? Ja sam šesti. I ti, pretpostavljam da isto imaš te vannastavne aktivnosti, da ih ima dosta. Pa da, ima ih dosta, ali sve je to nekako mojom voljom. Uopšte nisam tako namerno, ja sve to želim da radim, tako da... Šta radiš, pored škole? Idem u muzičku, idem na engleski, išla sam na glumu sad skoro. Idem na hor. I onda si rekla roditeljima nedavno šta? Želim da idem i na... Šta je to što bi još volela, a to ne radiš? Pa... Sinhronizaciju. Nisam ništa... Ja sve sam odavno radila što sam želela da radim i ništa mi više ne treba. Ništa ti više ne treba? Ne. A bila je inače Anđela Džaferović i u prošli sezoni Pinkovih zvezdica, koja je pratio, ona je dogurala tamo, ne znam, do kog kruga, ali je bila odlična. Odlična, jel da? Pa znači je talentovana. Sad je porasla, da. Sad je porasla, sad je već devojčica prava, tad je bila baš detenca. E, a jesu bili vaši drugari na premijeri, je li, Aleksa, jesu bili tvoji drugari na premijeri? Pa, gledali su film, ali neki su bili, neki nisu. Dobro, i oni koji su bili, šta su ti rekli? Ma ne znam, pre filma, kad su one reklame, neki drugari su mi rekli, Aleksa, pitali su me, jesi ti Mali princ, ja sam im rekao da, i rekli su, super. I kad se završilo, onda su ti rekli šta, bio si dobar? Pa da, onda smo mi glumci svi. Jesi izašao da se pokloniš? Da. U Sava centru? Ne, u Delta City. U Delta City je bilo, dobro. Jesi imao tremu? Ne. Stvarno? A ti, Anđela? Nikad. Ne. Uopšte niste imali tremu. Od njih treba da učimo, čoveče. Da, fenomenalno. I posle su ti rekli šta? Pa posle smo mi izašli na scenu i onda kad smo se poklonili, ceo skoro bioskop je došao i upoznavali smo se sa mnom, Anđelom, najviše sa Jelenom i tako. Dobro, album je bilo lepo. Da. Dobro, mame, tate, šta kažu? Pohvala. Jesu srećni? Da. A tvoji? Pohvala sve. Jel da? Jel vam to znači da vas podržavaju roditelji u tome što radi? Naravno.
kada si rekla roditeljima želim da idem na audiciju i bit ću sigurno jedna od glumica u Malom princu, šta su rekli? Rekli su pa dokle dogoreš, sve je to uspeh. Pa jeste uspeh. Da, jesu znali uopšte. Kako, tebe nisam pitala, kako si ti uopšte dobio ulogu u Malom princu? Šta se desilo? Negde. Uveče. Dobro. Mama je tražila neki snimak sa Malog dnevnika. I onda smo ja pogledali 2-3 snimka. Ona je odebrala najbolji, poslala je. Nikola je rekao da dođe. A jesi ti znao zašto šalje mama? Ne, nisam znao. Nisi znao? Da. To je bio zapravo konkurs na internetu, da. Ali tako? Pa je mama zato poslala, da. Da, pa u stvari je mama zaslužena za to što si ti Mali princ, jel da? Pa ona je zaslužena jer me za to prijavila, aha, ali ja sam zaslužena zbog mog talenta. E, ako si joj rekao. Bravo, bravo. Ali, bravo. E, i ono što su ti želje u nekom narednom periodu, šta bi volao da radiš? U narednom periodu vole bi da mi se ovakve još šanse dogode, jer mi je ono stvarno, ovo stvarno bilo zanimljivo. No, verujem da je bilo super. Jedno veliko iskustvo, bilo je baš zanimljivo. Baš. I žela bi tako nešto još da se pone. Pa dobro, ali ćeš krenuti u neku školu glume, je li te to interesuje? Ne. Dobro. Kratko i jasno. Znači, volio bi da sinhronizuješ ponovo recimo neki crtani, ja? Da. To? Dobro. Da. A ti, Anđela, šta je to što bi želala da ti se desi? Šta ćeš poželiti? Dođe Deda Mraz, a ti kažeš samo da mi ispuni koju želju? Pa sad. Pa nemam neku naročito veliku želju. Imam ih dosta, ali su sitne, tako da... Pa dobro, pa i te sitne su želje. Sve su to želje. Nemam neku sad neku veliku želju koja bi mogla toliko da me ostavlja. Prođeš opet u Pinku i zadzicama. Pa možda to, jel? Ne, ni to te više ne interesuje. Da. Sada ona porasla, da, sad ide nije dalje. Sad više toliko zanimljivo. Da. Ali ovdje treba da dođu roditelji da pogledaju sa decom. Stvarno, nekako primijetila sam da je puno roditelja pustilo suzu na kraju crtača, zato što njih podsjeća na njihovo detinjstvo i na ono šta treba da zadrže. Da deca to gledaju potpuno iz drugog ugla, a roditelji dožive suštinu. Da. Tako da to je baš porodični crtani film. Da, i stroga, požrtvovana, porodična majka. Da. Ili će da donese dobro ili ne? Pa ne, ona je doživala na kraju crtanog filma prosvetljenje. Ona je potpuno htjela da dete... Da Anđela živi po njenim, pa tako je, po njenim pravilima. Po njenim pravilima napravila je čak životni plan i planirala satnicu, minut, sve. I onda mala non stop ima telefon, ovaj sat koji joj zvoni, užina, uči, radi ovo, radi ono, a da se igra sa drugom sljedeće godine. I to bismo nekako svi želeli kao roditelji. Da, ali na kraju je ona ipak kroz dete uvidjela da se kroz igru najbolje uči tako i kroz slobodu. Mnogo vam hvala što ste bili ovoga jutra moji gosti. Srećno. Da vam se ispune sve želje, da budete i dalje tako uspešni i dobri i pametni. Hoćete? Da. Dobro. Školu svi učite kako treba, tako? Učimo. Svi. Hvala Jelena i tebi i hvala vama na gostovanju. E, naša reporterka Mirela nalazi se u galeriji Nušić fondacije.